Ne treba mi, ja već radim. Pošto ima vezi što radiš, batko, bre. A šta ćeš kad dobiješ otkaz? Ma, imam posao, bre. Pa to što ti imaš posao, a poslije će da ti treba diploma, bre, da postaneš i onaj kurir, portir, džabemliga, šta li je već. Ajmo, narode, diplome, sve po Bolonji, brže nego uklonji, dođi odmah ovamo kod mene. Ej, batu, ajde da kupiš diplome, ej. Diplome? Da. Ja sam već kupio, prijatelj. Kupio si, Miću? Pa ti si kupio, bre? Pa šta je, bre, ovo, kakaj je ovo, bre, konkurencija, bre? Ajmo!